Danas idem na mađioničarsku predstavu, ali će me taj mađioničar ukrasti i pokušat će da me ubije. Ja ću morati da pređem njegove prepreke i na kraju izvučem živu glavu. A cela priča kreće ovde. Ovo je mađioničar koji u 11 uveče stoji ispred vatre. Knjiga je zapaljena, ovde je kraj. Šta on priča, šta je kraj? Konačno sam slobodan. Ukrenuo se i hoće da pronađe porodicu, okej. Nedostaju mi braća i moja mama. Nešto se čudo dešava i vatra je bukvalno skroz siva. Sljedeće jutro, naši roditelji odlaze. I tu sve kreće, ljudi, zapamtite ovu scenu sa paljenjem knjige, jer ko zna šta će to značiti. Deco, čuvajte se, vraćamo se za 3 dana. A, okej, naši roditelji odlaze. I mi ostajemo sami u kući, okej, vidimo sve, ćao, ćao, mašite im svi. Ovdje kreće naše ludilo, ljudi, imamo ceo grad na nama, bukvalno možemo da radimo šta hoćemo. Mama i tata su otišli, mi bukvalno možemo da idemo gde hoćemo, da idemo u bilo koju radnju. E, vidi ga, ovo je taj mađioničar, pogledajte. Da li je to isti, nisam siguran, ali pišemo da su 100% besplatni autogrami. Dakle, evo nas nazad i show počinje. Vidite da su palila svetla napolju i čak ovdje nešto gore sija. Tako da idemo da vidimo u čemu je fora. Show počinje u 11 uveče. Koliko je sad sati, jel piše negdje, ljudi, jel vidite? A, ovdje dole, 9 sati je. Znači imamo još 2 sata, spustili su, molim, jel ovo čudno? Donali su stolice kao što vidite i spustili su zavesu. Da li mogu ja nešto da provjerim ovdje? Da vidimo da li nešto mogu da vidim. E, ima mala rupica. U, ali ne vidi se apsolutno ništa. I evo ga, show počinje, ljudi. Show izgleda da počinje. To mi se sviđa. Okej, sad ćemo, evo ga! Dobrodošli svi na najbolji magični show u vašem životu. Okej, ajde, ne pričaj gluposti. Ja se zovem Ethan i ja sam najbolji u gradu. Dobro, evo ti aplauz, daćemo ti. A, niko ne aplaudira. Jel vidite ovo? Bukvalno se čuju ono kao cvrčci, niko ne aplaudira. O, pobes... Besa što niko nije aplaudirao. Okej, šta god, hajde počnemo show. Ljudi, show počinje. Šta mislite o vatrometima? Pa okej, ja iskreno volim vatromete, tako da ajde pusti. I, hoće pustiti ladno. Okej, ozbiljan je mađioničar. Realno nisam ovo očekivao. Ima i vatromete, tako da ovo mi se sviđa iskreno, neće da vas lažem. U redu, sad je moj prvi trik i treba mi volonter. Treba neko ko će da trenira. Ko, Dexrock, oh my god, ne. Ja ću biti njegov lik koji će da volontira i da demonstrira njegov trik. Oh my god, malo se plašim. Čekaj malo, čujem da nešto dolazi. Čujem i ja, čujete kao nešto kao da pada. Molim, što ovaj zvuk? Što ovaj zvuk, ljudi? Alo bre, što je ovo? Jel ovo deo šova? Jel ovo trik bio? Ethan, mađioničar, jesi dobro? Šta se dešava sve gore? Gle, pogledajte ga. Jel to nisa vatre? Evo nas nazad kući. Evo ga ovaj lik što je pao s neba. Nama su roditelji rekli da ne puštamo nikog, a mi smo pustili njega da prespava kod nas. Sećam se ovog šešira, nosio je isti taj šešir, onaj lik pored vatre. Ustao je. Šta se desilo? Jesam nešto polomio? Gospodine, ne znamo ni mi šta se desilo. Znači, bukvalno ti si ovde, gledaj ovo, zapalilo se ovde napolje nešto. Moj show, ne! Okej, Ethan mađioničar plače trenutno, a ovo je neki potpuno drugi lik. Da li je on mađioničar ili nije, ja ne znam. Ko si ti uopšte, ćeš nam reći? Ne sećam se ko sam ja, jako me boli glava. Ovo lik nema pojma ko je i piše ovde kao što vidite znakovi pitanja, znači, ne znamo ni kako se zove. Sve što znam je da mogu da koristim magiju i da sam se tukao sa demonima. What? Šta? Sa demonima? Okej, ovaj lik je definitivno mađioničar. I rekao da mi je da uključimo TV. Dobro, ja ću evo da uključim TV, da vidimo što se dešava. Neke vesti, nemoj da mi kažu da će neki demoni da budu. Čudna stvorenja se stvaraju da sve tu izgledaju ovako. Pogledajte, pokazuje sliku. Crni su, imaju crvene oči. Policija pokušava da ih uništi, pogledajte, imaju neki džinovski lik sa nekim rogovima. Stanite jer sada svi uništite like. Ako to ne uradite, vas će napasti ovi demoni. To večeras, tako da bolje ostavite to like dugme, da vam se to ne desi. Oh my god, please ne. Nemoj, molim te, bukvalno smo sami u kući. Ovi monstrumi dolaze u kućama od ljudi i svako treba da ostane u kući. Da ne ide nigde, oh my god, ali me zezaš. Pa jesi ti njih video? Čekaj, ste njih video ili koga? Zapalio sam knjigu i mislio sam da će monstrumi da nestanu, ali se sada svi pretvaraju u monstrume. To je onaj lik. On je zapalio knjigu da bi ubio te monstrume, ali izgleda nije upalilo. A ovaj intad još uvek stoji i gleda vatru. Ćemo da verujemo njemu ili ne, treba da izaberemo. Ja ću reći da mu verujemo, iskreno. Sjećate se da je na početku on zapalio knjigu stvarno ono što priča, to smo mi videli našim očima. Tako da, verujemo ti. I dozvolili smo mu da prespava kod nas samo jednu noć i da spava na kauču. Ne znam da li je to bilo pametno, da li će nešto da uradi, znači on je trenutno zaspao. Očigledno. Valjda se neće on pretvoriti u monstruma. U redu, dan 2. Uf, ljudi, da li je i vama sve malo čudno? Jeste čuli neke čudne zvukove dok smo spavali? Ostavio nam je neki papirić. Oh my god, ljudi, mislim da je ovaj čudni lik nestao iz naše kuće. Tako da hajmo brzo do kuhinje da provjerimo šta piše na papiriću. Hvala što ste mi ostavili da prespavam kod vas. Kupio sam vam Coca-Colu i još uvek se ne sjećam svog imena. Ej, ovo je Coca-Cola.
Ja to neću da pijem. Ne pada mi na pamet. Pogledajte kako ima neki čudan oblik ovde. Ne. Ja sam svoju kupio. Vidite da sam kupio u radnji, neću da rizikujem. Stavite pre toga ogroman pozdrav za Vuleta, koji mi šalje njegovu sliku sa svetećim duksom. Samo pogledajte ostatak njegove kolekcije. Ima puno stvari, a vi ako imate Rockfest stvari ili ako vam stigne novi duks, šaljite mi vaše slike da i vas pozdravim u klipu i ostavite subscribe da ne propustite vaš pozdrav u sledećem videu. I ne znam zašto smo ostali samo Maša i ja od svih onih ljudi, samo smo Maša i ja ostali. Maša, jesi ti sigurna da mi možemo ovo da sami pređemo? Ona je izašla napolje, hoće da pokupi ova para, ona to ne vidi. Što ovde piše? Nestala je mačka. To nije pisalo malo pre, ako se ja dobro sećam. U redu, Mašo, ajde da mi ti kažeš šta misliš. Molim, šta je ovo? Ko si ti? Ovo je Ethan. Neko je na njemu zalepio ovo isto. Ajde ga pitamo, šta ti radiš ovde? Propali su mi svi planovi i sve mi je propalo. Molim te, ostavi me samog. Okej, u redu, Ethan. Ostavit ću te samog, ali sve nešto čudno. Kaže Maša da pogledamo TV, možda ima nekih novih vesti. Dobro, hajde vidimo šta je na TV-u. Ne radi nam TV. Svi su nestali, znači bukvalno ostali smo samo Maša i ja. I deluje kao da je neko napolju. Da, jeste. Pogledaj ga. Jel to Ethan ili neko drugi? Znači, ovo je definitivno sad neko na stage-u. 100%. Znači, Nick je definitivno na bini. Ćemo da idemo da pričamo sa njim, da vidimo ko je to. Ljudi, šta mislite, ko je ovo? Da li ovo Ethan ili neki potpuno drugi lik? Deluje kao Ethan zbog kose. Mesecima sam pripremao svoj show. Satima sam se spremao, ni za šta. Okej, Ethan. Ajde samo kao u redu, shvatili smo. Ali pravi show tek sad počinje. What? Što ovo treba da znači? Što ovo treba da znači? Rekao da pravi show tek sad počinje, pogledajte ga. Krenuo je, šta je ovo? Ethan, jesi ti... Pa, šta je ovo? Oh my god, ne mogu da verujem. Mašo, pomeri se! Gađa da strada tu pompama! Ovo je tek pravi show koji treba da počne. I tad, sad ću da ti kažem nešto. Znači, mrš iz našeg grada. Da uopšte možemo da pobegnemo. Oh my god, sva sreća pa bi je Heltiš uvek živ. Da li mogu da se vratim nazad u kuću? Šta? Mi treba da se borimo protiv njegovog ovog bađioničara. Udaraj ga! Brzo! Taj Mašo, jesi normalno, pomagaj. Znači treba da ga izlupamo iz sve snage. Zato što kao što vidite gore je njegov health, mi treba da lupamo i njega i zapravo Ethana. A, Ethana treba da tučemo, tek mi je sad jasno. Sad treba da savladamo njega, koliko mu previše treba da mu se skine healtha. Mašo, ti lupaj ovog malog, ja ću ovog velikog. A, nismo mu ništa skinuli, šta? A, Shadow klona treba da napadnemo, znači ovog ovde kao klona. Okej, skinuli smo mu pola healtha za sad. A problem je što i Maša ima pola healtha, vidite ovo iznad nje. Beži, ubit će te. Oh my god, skidaju jako puno healtha, ubit će. Ne mogu da verujem, u crveno je ušla. Inače, ako ona umre, ja sam mrtav i sam sam ovde. Ne, pomeraj se, Mašo si luda. Oh my god, jako je malo healtha ostalo. Gle, ima jednu crticu healtha Maša, znači Maša ima manje healtha od Ethana. Samo treba da izlupam ovu njegovu figuru što više, zato što to je... Oh my god, još uvek ga nisam uništio. Ostalo mu je još jako malo healtha. Što kaže, ha ha ha. Šta se smeješ? Jo, ne, sad mi je jasno što se smeje, sad je tek napao. Znači sad je tek krenuo da napada, gledaj ovo, ja neću preživeti, nema šanse. Znači tako mu je malo još ostalo, vidite ovo gore iznad zeleno, to je njegovo... A, još jedna crtica glupa mu je ostala i ništa više. 50 healtha imam ljudi, ne, još jedna bomba. 47 sad imam, znači možda čak i umrem, ali nadam se da neću, jer sad je ova konačno glupa figura gotova. Aj, Ethan, sada ću tebe da uništim. Pogledajte mu facu. Šta je sad? Šta je bilo, a? Uništio sam te sam, ubio si mi sve likove, čak i vašu koja je jedina ostala. Nestao je odjednom. Šta to treba da znači, ljudi? Lik je potpuno nestao. Ja ne mogu da se vratim nazad u kuću. Pogledajte, bukvalno ima nevidljivi zid i krenula da pada kiša. Da idem. Oh, vratio sam se u kuću. Oh my god, kako da zatvorim svoje vrata? Znači, napolju su bukvalno neka... Koliko ih je? Oh my god, nije samo jedna. Gledaj koliko ih je ovde, jedna, druga, treća, četvrta, peta, pogledaj koliko ima crnih figura. Kako da zatvorim vrata, šta da radim, sam sam. Ljudi, ja sam sam. Pogledajte, crne figure se samo stvaraju. Da ja kupim healtha, možda 15%. Može. 15 robaksa sam upravo potrošio. I sad bi trebalo, okej, sad imamo 100%. To mi reci. Jer ljudi, sam sam, nema nikog sa mnom da mi pomogne. Bukvalno sam potpuno sam, kao što vidite. Šta mislite, da li izađem napolje? Ćao, crne figure, jeste vi opasni ili ne? To me ne zanima. Ćao, ja sam Dexrock. Opasno je, oh my god, opasno je. Vidi ti to! Oni su svi okružili ovog glavnog lika u sredini. Čekaj malo, šta je ako njemu priđem? Mogu ja tipa njega da napadnem? E, mogu! Skida previše healtha. Znači, u jednom udarcu mi je skinuo 20% healtha. To je previše. Dan 3. U mom gradu su sada sve ove crne figure. Neko mi zvoni na vrata. Ljudi, ko to može biti uopšte? Ovaj lik, stani malo, otkud ti sad ovde? Nisam mogao ništa da uradim, demoni su prejaki. Također, svi na svetu su već postali monstrovi. Kad te ti monstrovi ubiju, ti postaneš monstrum. I zato su svi moji drugari nestali, znači svi oni su se pretvorili u monstrume. I ostali smo samo ja i ovaj ovde lik. Ja sam koristio magiju da bi tebe oživeo i ti si zato jedini sada živ. Ne znam da li da mu verujem, ljudi, još uvijek mi nije rekao njegovo ime. Stani malo. Znači, on će sad da bude sa nama. Možemo da ga pitamo za Ethana nešto ili za demone.
Hajde da nam kaže za Itana. Itan je vjerojatno bio besan zato što mu je propao show, pa vas je zato napao. Kakve to veze ima? Nema poente da me napadne zato što mu je propao show. Šta sam ja kriv? Ali šta ćemo sad radimo? Ne možemo samo biti u kući. Vrati se, imam ja plan. Znači, navodno ovaj lik sad ima plan, koji ne zna ime. Ne znamo ga kako se zove. Imam osjećaj da demon dolazi, kao da je blizu nas. Šta pričaš? Šta pričaš? Ja ne vidim ništa kroz prozor. On zna da smo mi jedini preživeli. Sad moramo da napravimo odluku. Možemo da prespavamo jednu noć u kući ili da se tučemo sa demonom. Ja bih se iskreno tukao sa njim, ljudi. To je nekako zabavnije. Neću da spavam, neću da bude kukavica. Idemo da ga napadnemo 3 sata kasnije. Pa, šta se desilo? Svi su nestali odjednom i prestala je pada kiša. Njegova faca deluje onako zbunjen. On je u fazonu kao doći će svakog momenta. Okej. Okay. Jel to on dole? Oh my god, da, to je on. Da, to je on i upravo je došao. Vi ste posljednji koji su ostali živi, a sada ćete postati moje sluge. E, nećeš. E, ako se ja pitam, nećemo. Ima da se izborimo za naše pravo i sad ćemo da budemo najjači da izborimo cijel ovaj grad. Spremi se, jer ćemo mi da te napadnemo. Šta je ovo? Ne, što se dešava, što se dešava? On je rekao da zna naše trikove i da možemo da pobegnemo svaki put, jer on to probio ovog. Probio ga je kroz stomak. Molim, stani malo. Je li ga uništio ili šta? Da, izgleda da jeste, pogledajte, on se drži za stomak i izgleda ga je povredio. Oh my god, ovaj demon je previše jak. Ovo može da bude i kraj. Znači, možda da sad napade i ubije. Uće to stvarno morati sam da se bori protiv demona. Daj, nemoj, please, molim te, nemoj, samo to ne želim. Pogledajte šta imam ja. Dao nam je našu moć. Znači, ovaj mađioničar nam je dao svoju moć i pogledajte, sad imam ovo crveno nešto oko nas. Ja ću se sada boriti sam protiv njega. Da. Hoću. Pitao me da li želimo da se borimo protiv njega. Da, hoću. Uništit ću te, brate. Uništit ću te, nisi svestan. Šta se desilo? Šta je ovo? Reku je, umri! Šta se dešava, ljudi? Gađa me sa nekim mačevima. Oh my god, ovo je jako opasno. Nisam očekivao da ću ovo morati da radim. Znači, sve ovo crveno moram da izbjegnem. Ljudi, šta se dešava? Je li on to nestao? Gde? A, ovde! Ne mogu ja možda njega da tipa pipnem odavde? Bam! O, ne mogu. Oh my god, šta ja radim? Demon je iznad, ja sad mogu da se popnem gore i da ga udaram. E, pa sad ćeš biti gotov. Znači, sad ću da te izuništavam, glupane, nisi svestan. Iako sam sam... šutno me. Vidite, skinuli su mu malo helta. Ja sad treba da se izborim sa njim. Ako uspem ovo, ljudi, bukvalno ću ceo grad spasiti. To, gle gore. Znači, ovo gore je njegov helt i posle svake runde udaranja... O, pa ovo je bilo baš malo. Još jedna runda udaranja, gotov je. Vidite da ima gore pola helta. Mnogo manje sad ima. Oh my god, šta je ovo? Pustio neka dva njegova ludaka da me napadaju. Ma daj, nemoj, ja ću sad umreti 100%, imam 60% helta, jer me dvojica glupana udara trenutno, to jest ne udara me, jer me jure. 65% helta imam, ljudi. Nemoj, molim te ovo, please. Ja ne znam, ja ću umreti, 63 imam, 62. Ja sad moram i njega da udaram i ove njegove prostake. Okej, okay, ali ako se ja popnem gore, a oni ne mogu da se popnu, a sad mi je jasno, znači samo treba da pobegnemo od njih i to je to. Stvorio ih je četvoricu ukupno, petoricu, šestoricu, gledaj koliko ih ima sad. Ma nema šanse. Ljudi, ja ako ovo preživim, znači ja ako ovo preživim, ja ne mogu da verujem. To će samo značiti da sam dajči, ubedljivo. 52 helta imam, 52, 50 sad imam, oh my god, please. E, sad možemo da ga napademo opet. To mi reci, to najviše volim. E, to najviše volim, pogledajte, gore mu je helta. Još jako malo mu je ostalo, gotovi sad. Šta? On je zbunjen. Šta se desilo? Iskoristio sam svu svoju moć. Ha, kaže da je iskoristio moć. I da mu telo više ne odgovara ništa. Okej, da li to znači da sam ja tebe uništio? Molim. Ljudi, sam ja to uspeo. Lik je iskoristio svu moć do mene. Sve je izgubio, ne može više ništa da radi. A, šta se... Šta? Uspio si! Uništio si demona zauvek. Ne zezaš. Jer ne znaš da sam ja uspio da pobedim i da rešim ceo grad. Takođe, ima nešto što hoću da ti kažem. Povratila mi se sećanje i ja se zovem Harry. Konačno smo saznali njegovo ime. Čekaj, Harry je naš stariji brat koji je nestao. Jesi ti... Čekaj malo, jesi ti moj brat? Da, ja sam. Znao sam da ćeš me se setiti, zato nisam htio da ti kažem. What? On je naš stariji brat koji je nestao pre 100 godina. I mi sad njemu pričamo priču kako su mama i tata njega tražili. To je tako tužno, ali dobro začuti. Okej, stari Harry, jesi ti uopšte dobro ili šta se dešava? Moje vreme se ovde završava, ja ovde umirem. Ne, Harry je izgleda povređen. Vidite da nije dobro i da se drži za srce, znači sigurno će umreti ovde. Samo reci mami i tati da ih volim. Ne, ovo je bio naš stariji brat. Harry, šta se dešava? Zašto je krenula kiša da pada? 3 meseca kasnije. Zašto mama i tata plaču? Vratili su se, ali plaču ovde. Da, okej, Harry je umro. Ali smo mu bar napravili statuu, jer smo on i ja jedini ostali. I uspeli smo da spasemo grad, ljudi, ovo je bio tako tužan kraj. Ali smo bar uspeli! Svi izuništavajte like za Harry-a, čak ima gore i vatromete. Kliknite gore za sljedeći video i ne zaboravite da dovoj duk sada na Rockweb shopu.